Prema rečima Vladane Mitrović iz ženskog rukometnog kluba Bekament Bukovička Banja, pripreme za drugu polusezonu su počele pre 17 dana. Da, pripreme smo počele 3. januara, dobro treniramo i pripremamo se, trenizi su nam jaki, nadam se da će tako i ostati i nadam se da ćemo napraviti veći uspeh u ovom delu sezone nego u prošlom. Šta sve radite u okviru priprema? Pa trenutno, sad smo na završetku priprema, neke taktičke stvari, u početku smo radili više trčanja i to je to. Ekipa je ostala ista, u istom sastavu? Pa da, nećemo menjati tim koji pobeđuje. Vi ste završili i koji na tabeli? Mi smo završili drugi na tabeli sa jednim porazom i jednim nerešenim rezultatom. Ostaje baš žal za tim nerešenim rezultatom i tim jednim bodom u Boru. Imamo sad vremena da sve ispravimo. Čeka nas drugi deo, jako težak, zatim play-off. Bekament ide uvek na najviše ciljeve, tako da se nadamo najboljem. Ulazak u finale, pa u finalu šta bude. Da li ste odigrali neke pripremne utakmice? Pa sad smo pre neki dan igrali pripremnu utakmicu protiv Pazove. Videli su se tu neke greške, moramo da radimo na tome i da ispravimo to do početka prvenstva. I nadam se da će sve biti u najboljem redu. Evo, u punom sastavu trenirate od ranog jutra, ovde ste danas u teretani. Koliko traje trening u teretani? Pa da, trening traje oko sat i 15, sat i po vremena. Zaista, devojke rade tako predano, odgovorno, daju svoj maksimum, jer znaju da nas čeka teška polusezona, jako zahtevna. Malo nas remeti ovaj virus i sve smo rovite, tako da se trudimo da nekako saniramo sve to i da nastavimo pripreme u najboljem ritmu, jer nas jako brzo čeka utakmica, prva prvenstvena 28. januara protiv Niša, bit će jako teško, igramo na domaćem terenu, prvenstveno svaka utakmica to jest, ta prva je jako teška da se ponovo krene, da se probije led i nadam se da će sve to biti kako treba. Publika bodri i koliko vam znači u stvari publika? Pa najviše nam znači publika i nadam se da će dolaziti sve u većem broju na sledeće utakmice.